da ste ljudi, ja vam smo na ovoj serijalu. Kao što vidite, evo, otkud ja ovde? Otkud ja... Nisam gledao. Otkud ja ovde? Kako sam da spao tu? Eto, ja sam putovao... Ja sam putovao tražiti sa onim The End, ali nije ga bilo. I šta je bilo? Desilo se, kako to da kažem? What? Šta sam mogu te obišati da kažem? Mi nije ga bio. I onda sam našao na ovo selo i... Šta sam je rekla da nije znao? Da je tu bio. I pogledaj šta je od... Blacksmith. I onda provalimo šta je unutra. Evo sam da to ostavim za epizod. I 3, 2, 1. Koja prima bilo više na ovo ili ovo? Sve četiri. Super, a? Ajde da istrošimo ovo. Revna, špore. Ajde, istražimo ovu durability. Da, rekao sam, vidio sam. Znaš što ćemo da ga istražimo na kopanje? Ajde, iskupit ćemo na kopanje. Deki, šta je, brate? Ovo je. Ajde. A, ne mogu da ga izvadim. Ja nisam znao ni da se to vadi. Ja sam žica. Ja znam našto ćemo da ga istrošimo. Idemo na, do drveta. Drvo, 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 ajde. Sad se pitaj to što do drveta, jer to sam rekao na početku. To sam rekao na početku serijala. Na ovakvu tamo ne može drugačije. Da, i pogledajte prvu epizodu. Tu ćete da vidite šta. I zašto sa kampom kopam drvo. Šta? Ej, gledaj. Ne, tu da pališ ništa, ne mogu da pališ. Nemoj da pališ ništa. Čula vam izgora. Daj veće merti, nađi veće merti. Ja daj, napravio sam lopatu. Moramo do zgoda kući. Zato se pitate kako ću se vratiti kući, ne znam da mi je kući. Čekaj. Pogrešili ste. Ja. A onda ćemo da gasimo u struju. Pa šta da radimo, gasimo u struju. To znači gasimo internet. Sve gasimo. Gasimo, znači završavaj klipu i šta god da si počeo. Ali još sad... E, sad joj ide on kod nada ostan, uzmem vežbenu, dođi sad. Joj, ja ću ovdje da legnem pored nikog. Gde si ti karatista? Jel šibaš ti tamo, devojčice ili dečake? Ne. Nego? Samo se ne borimo. Nego? Samo vežbamo. Šta vežbate? Kat? Pa, pa bilo je polaganje. I? Ispoložila? Da. Stvarno? Žuti pojas. Pa super, čovječ. I sad nosiš žuti pojas. Nećeš da pričaš sa mnom? Ha? Gde su ti zubi? Sada idemo. Gde su ti zubi? Ispali? Pa super, sad će novi da krenu, a? Gde su krenovi? Jesu, da vidim. Dva. Koji je krenuo? Taj dole, a vidi ga malo, a ovaj gore. A taj sam pogomila. Pa šta
šta neko te na karate udario? Pa polomila, kaže. Šta si polomila? Polomila. Polomila, kaže. Polomila. La. La. A kako si rekla? Aha, sad ćemo da vidim. Si dobro rekao, ja ne znam šta ovo. Ne znam, ova Marija, šta ovo na tebi tu ispravlja? Kad si sve rekla kako treba. Litra. Ne može. Evo sam uzem da ću ga ima, da je to. Ne može. Kore se penjamo i onda idemo sa litrom. Ti, ono kad sam ja otišao, ne vrdaš to kreveta i istu igru igraš. Pa jel to misliš da je to u redu? Toliko vremena da gubiš uz tako nešto. Da. Dunja, recimo dalje to u redu. Koliko igora nisi igrao, pa ima se on se iznenadio kako se sam upalio. Nije mjesto znamen. Sam se upalio, ja kad sam došao, kaže, ja vidi, upalio se sam Minecraft. Nije, neki novi update, ono. A. Dobili smo sve stvari iz 1.11. Ali... Ne možeš to dobro. Ugaj me, da ti ugasim. Nemoj. Bolje ugasi laptop, Igor, jer kad nestane struje... Pošta ima bateriju. Pa neće imati Wi-Fi. Pa neće imati Wi-Fi, može... A to i ne igra se preko Wi-Fi. Pa verovat. Eto, to je instalirano na... Gde je? Na laptopu. Pa ta igrica košta... Znaš koliko? Košta 7000 da se kupi u... Ovako. I mi smo uzeli taj laptop na rate. Tu ima kao nek... Sa pro... Već instaliran bilo 10. Mm-hmm. I oni mi ponude opciju za 900 dinara da kupim Minecraft najnoviji. To majstor. To majstor. Ništa. Preša su mogli. Neka su. Ne, najviše uvodi. Durma, nemoj sada, sada će da isključi struju. Ajde, skloni se. Eto. I to bi bilo to za danas, vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!